Suzana, ona je bila jedna od onih članica Beauty Queens koje smo volili, onda su se odvojile, dakle rastale, pa su ostale njih četiri, pa njih tri. I sada Suzana je jedna od njih koja je rešila da ide sama, ali i da ima pored sebe Skandal band sa kojim sarađuje već 8 godina. Ovog jutra su moji gosti i pevaće vam dve svoje pesme. Dobro jutro i dobrodošli, izvolite. Želiš. Bye.